Otpevali smo neke muzičke standarde. A kako da stavim ovog ognjena u džepe velikim? Da, veliki. Ivica je bio sjajan recitator. Ivica, je li tako? Bio si sjajan recitator. Pa ja sam, ali je davno. Evo ovako, mi smo odštampali tekst jedne popularne pesme, trenutno. Da li mogu da nam izrecituješ? Da vidim. Hit jedan, aktuelni komercijalni hit. Možeš jednu strofu, ali onako s razumevanjem. Stvarno, pesma se zove Genge. Izvode Rasta i Relja. Je može jedna strofa, prava pesma. Prava pesma. Stvarno je prava pesma. Nije da ne mislio sam ja izmislio tekst. Ovo je stvarno tekst pesme. Čekaj da vidim, ovo nisam nikad čuo. Pa, dobro. Kako bi ovo izrecitovao Ivica, evo. Može, Ivica i refren ili strofa, sve jedno je. Samo refren. Ali ne mogu ceo refren. Samo koliko te da. Koliko može? A druže, nije sve u životu mani mani. Nemaš tu harizmu, zato bolje je se mani. Samo nam hoće sve, samo da smo sami. S tobom neće ništa. Samo skupi restorani, daj, daj. Kaže da me voli, znam, vidi moju lovu. Mama, danas hteli bi svi pored Relje, sad samo loviš, znam, vide me u novinama, kaže, trebaš mi ti. Bravo. A ne BMW. BMW. To. Evo, čekaj, evo, majke bile, bravo, Ivice. Pa to je stvarno pesma. Znaš ovu pesmu? Ja, pola. Ajde, zrećite mi kada. Ajde, vas da vidim kako mi glumice, vi to radite. A dok li smo stavili se možda? Možeš ti početi, glumice, baci refren, baci strope. Češ ti prvi drugu jednu, ja jedu ti. Ajde, jednu i drugu. Vidi, ima ova pesma emociju, samo kako se iznese. Ispred kluba, turira novi turbo BMW. Kakva nekultura. Lanci, hromirane felne. Tura nova stiže. Ona pijana te tura. Tura, tura. Adio, amigo. Adio, amore. Misliš kako se vezuju sami stihovi? Nju samo zanima ta plastika. Samo pare da se broje. To je naučna fantastika kad vidim vas dvoje. Nastane problematika. Ubrzo kasno je. Jer u kući punoj sefa njeno srce prazno je. U kući punoj sefa? Njeno srce prazno je. Oko mene miris ganđe, oko mene sto problema. Oko mene samo bande, ulica je vrela. Dole često nema pravde. Nisi bila spremna. Da budeš tako verna, da budeš tu i kad nema. Kaže da me voli, znam. Vidi moju lovu. Mama, danas hteli bi svi pored Relje. Sad samo loviš, znam, vide me u novinama. A kaže, trebaš mi ti, a ne BMW. Pa, devojke, to je to. Kako umetnost. To je to, prelepo ovo bilo.